nje pa se popneš gore u Vojvode stepe, Da. pa ulicom Vojvode stepe nastaviš prema Kumodražu, prema naselju samom, starom. Da. Da postoji kuća Vojvode stepe. Ne. Molim te, to učini koliko danas. Danas je Sveti Olimpije. Pokušat ću. To je slava Bukvalno pokušat ću danas. To je slava jednog od mojih kumova, Zorana Cenića, taksiste, koji fantastično poznaje ovaj grad. Pa mu čestitam slavu, sad je koristim privilegiju radija, jel? Ako mogu i ja. Divno, bravo. I ja te molim, danas uzmi i odvedi sebe u Vojvode stepe ulicu, u onaj deo iznad Trošarine. Idi pešice. Nemoj autobus. Idi pešice tamo ka veterinarskom fakultetu, ka farmaceutskom fakultetu, ka institutu za imunobiologiju i tako dalje. To je dobro. I onda ćeš samo pitaj gde je kuća Vojvode stepe. Svi znaju. Svi znaju. Sve meni. Pa znaš i ti sad. Eto, znači svako ima. Pođi i gordi se svojom gordošću. Hoću, ili mogu sam još nešto? Kaži. Za prethodnu slušateljku. Nešto je pominjala, nisam ceo razgovor čuo, išao sam nešto do kuhinjevskom kafu i to. Pominjala nešto u vezi moje snage. Rekla da si jak. Da, ali nisam shvatio pointu. Ako rekla da moraš... da se javi, kao objasnim na što je mislila i zašto misli, koliko sam ja shvatio da nemam snage. Mogu li ja da ti kažem? Ona veruje u tvoju snagu i rekla da si sanjač. Ne veruje. Ne, ona strašno veruje u tvoju snagu i rekla je da ljudi koji imaju da snivaju, da sanjaju, da su strahovito jaki. Hvala puno tebe, hvala njoj, jer mi je to mnogo potrebno da ne pričamo dalje. Miloše, svaka ti čast. Suviše privatno, ali stvarno mi treba mnogo snage i samouvedeno, ali mislim da imam. Imaš od mene poziv na piće i od moje ekipe, podižu palčeve. Len sam, veruj mi. Ne može, što znači len? Volim vas sve, kao volim devojke, ali volim i vas. Mislim, volim dame, izvim. Bogu hvala, one su dame. Ali volim i vas. Ali, samo kao stvarno ste me prijatno toliko iznenadili i vaši slušateljki. Onda ćemo upravo zarad tih dama da se sastanemo, evo nas trojica ovde i ti četvrti i da nazdravimo tim damama. Zaista želiš ili je to kao... Ne, ja ne lažem. Tvoja profesija, pa kao... Ne, to nije moja profesija, to je moj duh. Aha, pa kaži mi onda kada i gde. Evo ovako, ja idem u 5 sati ujutru putujem za Sarajevo. Vraćam se uveče da bih... Ajmo zajedno. Može, ali puni auto, znaš, idem tamo nešto poslom. Drugi put. Ali sačekaj malo ovako da ti kažem moju satnicu. U 5 ujutru idem za Sarajevo. Vraćam se uveče da bih mom kumu čestitao slavu. Jednom od mojih kumova. Onda ću u ponedjeljak raditi svoj posao u jednoj drugoj kući. Ali možemo da se sastanemo utorak u 4 posle podne. U 4 posle podne. A da se nađemo u Bermudskom trouglu ispred kafane Šumatovac. A zašto trougl? Pa ili znaš... Zbog Lipe i... Lipa, Šumatovac, Grmeć. To je Bermudski trougl Novo. Prekinuo si nas. Mislim to Kad bude crveno svetlo ispred Šumatovca, kad skreneš levo ka Hilandarskoj, kad bude crveno svetlo... Ne priče mi ništa, u 4 sata. Utorak u 4. Utorak u 4 gde? Semafor preko puta Lipe, kad kreneš levo, ka Cetinskoj i Hilandarskoj. Ka Hilandarskoj, ka Trgovačkoj. Tačno, ka Trgovačkoj školi. Znači, u 4 ujutru, u 4 popodne, kad se upali crveno... Molim te ujutru. Ne, nikako. Ne, pazi mene. I to je dobro, ali... Ne, nećemo uvijek. Malo sam prošle godine. U 4 posle podne, kad bude crveno svetlo na semaforu se vidimo, vaš? Ok, znači semafor... Čekat ćemo te, ova trojka i ja. Ko? Ova trojka, ova trojica muškaraca. Što se čuo od troječe? I ja. I ti. Kad beše utorak u 4 popodne, semafor kod Trgovačke, kad bude crveno. Jeste utorak. Ok. Ćao. Samo sekund. Molim. Šta bi sa ono moje stvari? Milan kaže sad ću. Biće. Kažemo ako je... Ne, držimo te do 5 ujutru. Ne, okej, prije meni, veruj. Da slušam do 5 i onako mogu sama, ali ako ne međe tu, može neka zamena, recimo, u stilu, sad, ne mogu smislim nešto genijalno, ali
Carey i Akeli Da, Vidaciju. da, Kormes je dogovoren. Kako je lepa. Jel? Upoznao sam je uživo. Daj, sekuni. Mariah Carey. Mariah? Ćao, Miloše. Pričat ćemo utorak. Bio je to Miloš, Jasmina. Dobro jutro. Što ste tako utihnuli? Molim? Opa, smanjite vaš radioaparat. Što bi neki iskusni voditelji rekli. Da smanjuje ovaj. Moj je mnogo daleko. Dobro, ok, sad je bolje. Šta vi radite? Posmatram zvezde. Posmatrate zvezde? Da. Šta kažu zvezde? Imam ih na plafonu. Na plafonu? Da. Svetle? Svetle. Divno. U kući mog pokojnog brata... U kući mog pokojnog brata na plafonu sobe u kojoj spavaju dvojice dečaka su zvezde, te koje svetle, zalepljene za plafon. A ćerkica, pošto je već dama, ima već 15 godina, ne voli zvezde na plafonu, ona ih gleda na nebu. Ova dvojica malih vole na plafonu. Ja sam ove prave gledala suviše dugo. Pa nećete da kažete da nećete da nastavite da ih gledate? Nastavit ću. A što da ne? Samo nisam sigurna da li odozdo ili odozgo. Odozdo. Odozdo? Znam ja. Aha. Siguran sam. Dobro. Jel može nešto ovako parfimisano? Može, što da ne? Recimo da se nazove L'Heure du Temps. L'Heure du Temps. Što da ne? Du Temps. Božanstveno. Bez plurativa. Može, kako da ne? Kako da ne? Ovako, tiho. Teci suzo vremena. Isperi mi dušu, okaj mi grehe, očisti me celu i uvi belu, pa položi pravo na oder. Tecite suze vremena, nek mi kroz misli prohuji prošlo i buduće vreme, jer sadašnjosti ne imam, neću imati, teško je ovo breme. Teci rejko od suza sazdana, nek plovim tobom do providnog plavog bezdana, nek budem riba što glasa nema, a pesma igra ostaće uspomena. Pučino plava nosi me ka horizontu, možda je iza sreća, možda i nije, al mami daljina, večni mir i svečana tišina. Osjećam spokoj u ovoj noći, samo se čuje kako otkucava vreme, al šta je vreme, prolazna farsa i opet ista misao se javlja, teško je ovo breme. Ovo je bilo stvarno L'Heure du Temps. Sjajno. Baš mi je zadovoljstvo što ste tu sa nama. I meni što sam sa vama. Želim vam prijatnu noć i gledajte zvezde od osta. Ali ne one na plafonu. Vaši? Vaši. Ovo je Radio Jat. Ovo je priča iznad zvezda. U režiji opšte gužve. Dobroveče. Dobroveče. Puki. Luka, slabo te čujem. Evo ja čujem vrlo dobro. Molim? Ja čujem vrlo dobro. Vrlo slabo. Vrlo slabo, mogu da ti kažem kao u magli. Sad ćemo da popravimo to. Ajde, popravite me, molim vas. Ne, mene da popravimo. A, dobro. Evo. Jel bolje? Pa, nije mnogo bolje. Nije mnogo bolje, još ćemo malo. Bolje. Sad? Pa nije, ali dobro, ajde, trudit ću se. Puki, kako je Puki? Evo, dobro, pišem pismo ženi. Divno. A ona je sada gde? U Libiji, u Tripoliju. Koliko još? Pa još, bila je na odmoru od 1. novembra do 22. Aha. Otišla.
Godinu dana nije bila, pa je došla na odmor, pa je otišla još do maja. Ja sad pišem pismo. Divno. Napiši tamo pozdravljate i Luk. To ne, ja nadam se da ću moći da snimim to, pa da pošaljem. Ja znam koliko ovaj čovjek može da voli ženu. Pa ti znaš, nas dvojica ne treba o tome da pričamo uopšte. Da, Puki pripada ljudima koji se zovu, to kažem ljudima koji slušaju Radio Jat noćas i uvek. Puki pripada ljudima koji se mogu nazvati čuvarem duha. Onda tako čarobno čuva. Ja čuvam i pravdam se zbog mojih nekih malih grešaka. Evo baš tu sam u prvim rečenicama pisma to i napisao. Hoćemo da zavirimo u pismu? Hoćemo da zavirimo u pismu? Hoćeš da ti, ali ja tebi da pročitam samo ovako početak. Može. Kažem ovako, najmilija, moraš mi verovati, moje stanje pre tvog odlaska je bilo trenutna kriza, ali ne tako tragična kao sada. Ja sam se vratio u normalu kao što sam i bio. Kada smo se upoznali, nemoj me mrzeti, nemoj bežati od mene, obožavam te, volim te, ne mogu bez tebe, imaćeš najsretnije dane svog života do kraja moga. Puki. Kaže ovako, ljubav nema granica, tako da ni moje godine ne mogu je stati na put. Kad bih umeo tako da napišem i kad bih imao kome da pišem, napisao bih isto. Ja sam napisao, evo, i razumeš? Sačuvaj mi to, možda ja nekome napišem takvo pismo. Neću reći da je tvoje. Nije važno. Evo, ja sam ti otkrio prve 2-3 rečenice. Božanstveno. A napisao sam 8 strana. Božanstveno. Prepiši mi bar te 3-4 rečenice. Evo, ovo sam ti pročitao ovako u... Eter. Ali mi prepiši to. Da se pravim i ja važan. Ja se ne pravim važan. To je moj feeling. Ali pazi, ja prvo nemam kome da pišem, a drugo, volao bih nekome da tako nešto napiše. Ne veruješ? Pa, verujem, ali slušaj, mi smo takvi da u principu, dobro. Čuvari duha, da. Da, bome. Da. Znaš, ali gledaj da ti kažem, ovde ima mnogo istine. Znam. Pa slušao sam pažljivo. Da ti kažem nešto juče kad sam bio da prisustvujem činu u Voždovačkoj crkvi. Vidio sam i Jelenu Žigon i onda mi Jelena kaže Ivana je sinoć igrala u Galebu, a video sam u novinama da je Božanstveno igrala u Galebu i gledao sam predstavu. I kaže mi, Nikola je napravio sjajnu izložbu, to je njen sin, moj prijatelj. Ovde, kaže, iznad Slavije, u jednoj maloj uličici, u jednoj Božanstvenoj galeriji, Nikola sjajno slika. Onda naiđe Danojlić, kaže, si video moju novu knjigu, kažem, pročitao sam je, pa naiđe Željko Sinobad, majstor fotografije iz politike, i mi kaže, znaš šta, Luka, baš me boli uvo. Ja ga gledam ispred crkve, kaže, kako te baš boli uvo i zbog čega te boli uvo, kaže, neki virus me napao. Ali mi je pokazao 2-3 fotografije Božanstvene koje je napravio ovih dana i samo su defilovali neki čudnovati ljudi iz ove priče koje se zove Grad. I to mi se sviđa. Koji je ostatak grada. Jest. Baš tako. Puki, učini nam zadovoljstvo, javi se još opet i poneki put. Hoću, kako da ne. Pozdravljam te. Ćao, Puki. Ovo je Radio Jat. Ove priče iznad zvezde. 3 četvorke 0. James Bond.